Hej, lobok, dobro dan, dobro došli u novom videu. Ja sam Claudia, vi gledate The Legend kanal i za današnji video sam vam pripremila... Pa, mislim da sve već znate ako napravim ovo. Uglavnom, ako niste pogledali moj video o mojim starim crtežima, drugi dio, ovaj ovdje, onda ne znam o čem pričam. Ovo je bilježnica za koju sam rekla da budem snimila u moje crteže, u moj crteži treći dio. Odnosno, ovo je bilježnica u kojoj budem osramotila sebe i svog dečka. Ima crteža, a ima jednostavno dosadnih stvari koje se tiču moje zaljubljenosti. Tako da, nabacite jedan veliki like, dodajte me na Instagramu i kliknite zvonce, pretipke, subscribe da vam dolaze uvijesti kada izbacim video, ali i samu tipku subscribe ako još niste pretplaćeni na ovaj kanal jer ne znam kaj čekate. Želim vam samo reći da se udobno smjestite, da mi zanemarite na rasvjeti, ali ovo snimam dosta kasno i ne znam iz kojeg razloga se derem, ali nema veze. I da krenemo na ovo. Uživajte! Znači, ovo je bilježnica koju sam ja nosila u osmom, u biti sad vam budem rekla koji razred, nemam zapisano, sedmi i osmi razred, možda čak više osmi nego sedmi, u kojem sam, inače ja vam zadaću pred sobom, tako da to ćemo pomaknuti, matematika nije toliko sad bitna, bitan je video. Dok otvorite, tu ima jako, jako puno crteža i početno slovo C, inače ima jedna jako zanimljiva priča oko ovog. Ovo je nekakav mozaik crtanje, to sam ja tak zvala. Uglavnom, ako ne vidite dobro, ja sam crtala, nacrtala sam si nekakav oblik ili nekakav crtež i onda sam solovkom lagano i onda sam to popunjavala svakim kvadratićima, odnosno trokutićima, ovo su samo trokutići i kvadratići. I to je zvala prefora, zvala kao mozaik i ja sam to slikala tadašnjem najboljem prijatelju, sadašnjem dečku. I rekla kao da pitam je li dobro. Onda on rekao, bože, a di je moje slovo? I ja sam njemu napisala, evo sad ti pošaljem tvoje. I onda sam morala isti crtati i njegovo. Tako da, ovo je njegovo. Da se on ne bi uvredio, jer on je to rekao iz zezancije. Naravno, ja sam to shvatila ozbiljno. I onda je tako nastalo T i C. Oboje na isti princip crtano. Isto možete ocjenjivati crteže u komentare kako ste do sad prijašnja dva videa, mada mislim da ovo baš ne bi puno s crtežima, nego nekako već sramota. Uglavnom idem gledat kada što imam tu. Jedno, znači mene je možda... Ajoj, popadalo mi se. Mene je možda par mjeseci držalo to, ali dok velim par mjeseci, stvarno mislim par mjeseci me držalo, zato jer... Ovo smo radili na liku nekakve šablone, pa je to bila moja šablona, znači to je to, isti da je princip. Ali meni je zla jako fora, to bi bilo fora da je na nekoj bilježnici. Ali dobro, ok. Imam, joj, the best friend, zakon super, najbolji, najslađi, teretana, street workout, to je zla ovak. Da, ja sam bila toliko zaljubena, ja sam vam svakaj pisala. Ovo nije moj crtež, ovo je crtala moja frendica. Bivša. Ne znam zakaj to još uopće imam. Ali dok mislim da me držalo, onda me stvarno držalo to. Ne znam kaj je ovo, ali dobro. Od svega iskreno najbolja su mi slova i ovo, jer je crno-bijelo. Uglavnom. Da. Onda imam... Svoje ime i prezime na glagoljici. Vama je to sad na opačke. I ovo ne znam kaj piše. Nikad... Aha. Nikad ne odustaj. Motivacijski govor. Da, dok kažem da me držalo, onda me stvarno držalo. Znači, ne znam koji put sam to već sad ponovila. Nemam pojma ni kaj je ovo. Ali, eto, držalo me. I onda dolazim. Joj. Ja vam zažala ovaj video. Ljubav, ako gledaš ovaj video, nemoj se ljutiti. Vi vidite, ovo kad je zapaža za oko Čuki, to je njemu bil nadimak u osnovnoj školi, mislim i dan danas je. Ali ako ne vidite, znači u pozadini jedno veliko T i tri tone različitih malih T. Tomislav, sav svoj, smiješan, cool, super, savršen gamer, ima svoje ja, Čuki, sladak, jak, zabavan, zgodan, savršen, najbolji prijatelj, cool stil, nice, super, rame za plakanje, street workout, terepana, gym, Tomi, itd., itd. Ja vam to provala približit. Evo ga. Ha, mislim, to spada pod crtež, zato vam pokazujem, to spada pod crtež, ali ima veze s mojom zaljubljenosti. Ovo tu,
Ovo tu je 40 Ajme, meni. Ja se nadam da se moj dečko da uglala da bi da bude setilo ovoga, ali samo da pročitam naslov, mislim da se odmah bude setilo. 40 razloga zakaj te volim. Tu je tih 40. Bilo ih je više iz dana u dan, ali to, idemo piknut neki. Sav si svoj. Frizura ti je za 10 kulije. Gamer. Visok. Ja sam padala jako na visoke dečke. Isuse Bože, ne. Imaš svoje ja. Zabavan. Oči su ti prelijepe. Ok, idemo dalje. Cringe. Mislim, ali ja moram posebno govorit. The best friend. Više nikad ne bu samo the best friend. Sad je i the best friend i dečko. Ovo mi je najlepše Tomi kaj sam ikad u svojem životu napisala. Ja ne znam da li to vidite. To vam je na opačke. Najlepše Tomi kaj sam ikad u životu napisala i ponosna sam na to. Ajmo se mi vratit YouTube. Ovo je pismo koje sam ja pisala na satu. Koje se zove Moje misli. Nema te stvari koja mi se na njemu i kod njega ne sviđa. Ok, ne bomo to čitali, to je pismo za mene i njega. Ali, dobro. Crteš koji mi je jako interesantan. I iskreno ovoga se sjećam. Jer tu sam prvi put nacrtala ovak dobar dijamant. I ovako fora srce. Tako da, tu sam si ponosna. To je bilo crno-bijelo. Isuse, ja sam, ljudi moji, ja sam ovakvih crnih markera imala tankih na 3 tone i samo sam s tim crtala, mislim, vidi se. Dok mi je bilo dosadno. Ovo tu je nekakva rupa. Koja je puka. Sad si ustrgala, pamet. Dobro, idemo dalje. Onda sam krenula crtati ženu koja nikad nije bila završena. Čelava je, sise su. Idemo dalje. Ovo tu je, i sve pol bilježnice je prazno, a nije. Please mi recite da nisam jedna koja je pisala ili po klupama škole ili neke bilježnice citate od pjesama. Ovo su svi citati pjesama u kojem sam ja mogla najti svog sadašnjeg dečka. To nije sve, to nije sve, imamo i drugu koja nije do kraja ispunjena, ali te citate smo pisali i pod... Da. A ti me mamiš i Jesus. Znači ovo je bilo big, kao velike te, ono su bile sitne neke. Onda su ove bile šablonice koje sam radila na satu. Tu ćemo zanemarit kaj piše. I ovo je tu nešto, ne znam ja kaj. Marija, i to je to od bilježnice, još imam samo tu par papirića jer ovaj video bi trebalo 100 godina. Ovo mi je da se znam. Prvo slovo to koje sam napravila u 3D-u. Prelepo je. Samo to ovo rekla. Još jedna, znači mene je sramota, ja se ne znam zamislio kako je mom dečku dok ovo gleda. Crtež lav. Ovo video nije niš posebno, zapravo ste svidli kaj sam ja sve delala. I nije stvarno niš posebno, vidjeli ste mojih par crteža, ali to je cijela ta bilježnica, te mozaik črčkarije i moje luđačke, zaljubljene, kako se to kaže, moje luđačke zaljubljene sposobnosti. Moji luđački zaljubljeni dani, koji znaju trajati dan danas, mislim i dalje sam u vezi, dalje sam zaljubljena, wow. Neki bi rekli da je to, kako se kaže, prolazno i da je to, mislim ja vam sad zvučala tako ono cringe ili neke, ali neki bi rekli kao da je to dječačka ljubav. Ljudi moji, ja tu bilježnicu imam od 7. razreda, znači ja od 7. sam razreda zaljubljena, ja sam sad 3. srednje. To vam je 5 godina, skoro bude 5 godina, nije točno 5 godina, ali skoro 5 godina. Tako da mislim da vam to jako puno govori koliki sam ja idiot zapravo, a opet luđakinja. Uglavnom, ja imam još 3 tone ovakvih bilježnica u kojima su baš crteži.
I nikad ja to nemam pokazala sve do kraja, ovo sam štela pokazati jer vas jako zanimalo, a i mislim da bi jako, dam se, da, nadam se da vam se sviđa i da ste se barem malo nasmijali ili jednostavno bili onako u fazonu, ova ženska je luda, da, luda sam, jedan veliki pozdrav za mog dečka, nadam se da si dobar, da nisi straumatiziran. I ako sve ovo ćeš vidjeti uživo jer nisi još uvijek, slobodno mi napiši poruku. A vama želim reći da hvala ako ste došli do kraja ovog videa, ako ste došli do ovud, stavite dolje u komentare hashtag ljubav. Volim vas sve jako puno, nadam se da vam se video sviđa, svako ne zaboravite lajkati, komentirati, subscribe se na kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Bok!